Još da si navikla onako od malih nogu raditi, ali nisi baš mislila da ćeš i u ovim godinama, jel Nisam znala da ću kosi, da ću cijepa, da ću sve. Nisam to očekivala, jel Nisam to očekivala. Što bret, sve kad sve se uči, treba će ti, tačno treba sve. Džaba. Jer si osoba koja se nije predala, koja ne leži i ne čeka ležim, da mu se ja donese pomoć. Ne čekam ja da mi ko donese, da mi ko dadne, ja se borim, posijem sebi, ja se ne čekam ni od koga. I tako, Zakira, znači toliko godina ti već njima i otac i mati sve i sve. Sve sam im. Ono su masala moje, masala. Hajde ustani. Ljanguza. Hajde. Hoće li. Hajde. Evo pomalo. Hajde ti hit. Hajde sad. Zakira, nešto nam Cuko se uznemirio, jel da nepoznate osobe? Kako ste? Ja sam Ersiha. Ja sam Zakira. Drago mi je. Jesi mi dobro? Jesam. Kako si mi ti? Dobro je, hvala Bogu. Dobro. Evo mi jedva nekako nađo smo, ali uspjeli smo. Jel vam niko još nikog pitali? Jesmo samo jednu osobu dole ispred. Nismo već znali ovdje gdje, kako, ali dobro je. Eto, dobro. Ja sam krenula s trmu, reku da idem pred vas. Ovdje smo mi, jel tako, krč yes, naselje, krč. Kod Zenice Moje tu. Kuće, 60 kuće, broj, 9. Mm-hmm. Otkad si ovdje, Zakira? Pa eto, kad mi je svekar umro i svekar. Aha. Tu i sam. Ovdje si se udala, jel tako? Ja, dole sam u staroj kući stanovala, dole mi je jetrva. A ja sam ovdje došla. Aha. Dole negdje stara kuća, isto ovdje u ovom... Ima tu i crvena ograda, odmah tu i moja jetrva ispod puta. Ne, da. Aha. Ali... Ja sam ovdje sa vama, ja. Sa svojom djecom. Hajmo u kuću. Garo. Već je znači napravila si ti, jel tako? Ovaj, ovo mi je ovdje... svekar napravio. Mm-hmm. Koje godine? Aj ti ima, dobro. Ima. Ključ. Ja, krenula. Ja sam ga sakrila. Nećemo se ima gdje sakrivaš ključ, da neće ko vidjeti. Da neće ko doći. Hvala. Zakira, ti si naložila, jel da? Ja sam naložila da ne bude zima. Jutro smraza bilo. Aha. Možda koliko je se bijeli. A što me moraš volan snimat? Pa eto da prenesemo tvoju životnu priču. Ja sam čula od jedne divne osobe, Ameli. Kaže, no, Zakira ima... Kaže, svaki. Zakira ima jednu ovako tužnu životnu priču, tešku. Šta? Pa eto, Zakira, da nam ispričaš malo, da nas upoznaš, evo, sa svim. Šta ću, jes tužno, ali šta ću? Nemam nikakvog primanja. Čovjek naslijedio sve krv pijemzi, ja nemam pravo. Uh-huh. I tako, eto. Krpim se kako mogu i gotovo. Od čega živiš? Ja sam čula da imaš neke koze, nešto. Pa koze prodam, ja radi tako da živi. Da uzim sebi drva i tako. Moraš se nečim zabavljati. Ja. Ne moraš vikat, kukat, joj, ne imam, ono ne imam. Moraš se promećat kako mora. Ja sam čula, Zakira, da si ti ono pravo štediša, da kad ti donesu ljudi ovako i vitre i sve, da ti to ostaviš. Sve ja to ostavim. Do godine čuvam i prođe godina sa to se čuvam. Lako je potrošiti, valja za rad. Moraš čuvati, mene rekao sve, kad najviše ima čuvaj, kad je malo ne mreš učuvat. Ja. Nema šta? Nema onda šta čuvat. Nema sam da šta sad čuvat. Jez, Boga, jez. A kako ti je bilo evo kad si ovdje sa mužem preselila onako? Fino.
Kako, od čega ste živjeli, šta ste radili? Pa on imao penziju od sve dok je bio živ. On je umro i on nema pravo. Prije koliko je umro? On imao već 30 godina. Čim je rat prošao. Tako je on ga nije ni zapamtio. Sin mi. A Sabina jest. A Kenan nije. Bubrazi ga zavoli i opersu i više nije. I tako je to. I otac se ti tako same snalaziš, jel da? Sve kosim kozama i cijepam drva i sve. Sve to ti sama? Sve ja to sama. Znači nema muški i ženski poslovi, ništa? Nema, to je mene i muški i ženski. Sve su to moji poslovi. Sve moji poslovi, sve. Neće niko da se prihvati, da preuzme. Neće niko da preuzme, a. A kako djeca? Gdje su djeca sad? Otišli na pijac, kao je fino vrijeme, došli na pijac. Pa čekajte, dok dođe, neću, mama, nemojte nas snimat. I odošli on na pijac. I tako, eto. Koliko imaju oni godina sad? Pa Sabina ima 40, a Kenan 30. Na birovu su oba dvoje. Kako su sa zdravljima? Dobro su. Malo Sabinu mi boli noga. Boli mi je noga, sve što starija više boli. Mama nijedna kraća noga. Puno mi je boli noga. A imali si ovdje problema, ono, poteškoća nekako od rođenja pa na ovamo, tako mi je. Ja. Amela reče, šta je u pitanju? Svašta moći. Bila u zajednici, pa nikako nisam imala pravo. Nisam je ni doktor vodila, ni nikuda. I tako da sad ima posljedica. Pa valjda će biti bolje ako bude. Nekad je doktor, nekad. A znači u zajednici, ono, ko što kaže, nije se dalo, jel, ni da pa sidi ja doktor? Pa nisu dali ni doktoru, ni nikuda. Ja rodila sve kromponjive, a ona ostane ko sve krvi. I tako, eto. Ali eto, dobro je. Dobro, ona zdrava je vam, sam noga je malo. Zafrkava. Ja, te poteškoće u hodanju. Ja, u hodanju, ja. A kako je muško dijete, sin? Kako je on onaj, je on sa zdravljom? On je zdrav, dobro. On je meni zdrav. I tako, Zakira, znači, toliko godina ti već njima i otac i mati sve. Sve sam im, mati. Ja. Pa kako je bilo evo u proteklih godina, onako, kako si se snalazila? Školala sam i nisam ni imala ni otklen primanja, oba sam i školala. Ovako prodavam, dok sam imala krav tele i tako da se promet. A sad ne mogu kravi držati, ne mogu. Njoj treba puno sjena. A koze malo, ne treba njoj puno. Lakše je kozama do duše, nisu lakše zahtjevne ko krave. Ja. Kravi treba više. Ne, kakvi, ja neću mogu kravi, nemam snage za kost sijena, njima ovko se im pojete, mora im biti. Ne, ja. I tako ne mogu. A ja dok si bila mlađa, mogla si ovdje oko kravi? Mogla sam, ja. Oplatila bi, ja čovjek vam pokosi. Ima u nas, sad neće niko ni za pare. I tako, eto. Svakako se promeni. A školovala si? Koju su školu završila? Nisam ni jednu. Nije mi tijel otac u školu. A djecu rekao? Školovala sam, ja. Nije njihova. Koju su oni školu završili? Za specijalno. Tu sporen nismo mogli stići ovdje u Seja Škrgu i tako. Ja, pošto su ono sa posebnim potrebama. A nije ono spora, pamtili pa ja. Nisu ja. I zato i krenulo tamo, ali bez potrebe nisu. Ja. Ali šta ću ja? Nek si školovala. Pa. I srednju i osnovno, sve se završilo. Tako, eto. Pa jel imaju kakva onako oni primanja, bar nešto? Ima samo Sabina 120, socijalno. Nema više ništa. To samo račune da mu plati. I ti ostalo sve nabaviš, jel tako? Ja se ostalo. Posijem sve, bi imao mrkvu i luk i od ove Amele uzmem krompir i tako. Ja. Kako se snalaziš ovako za drva, za ovo, za ogrijev i ove ostale stvari? To imam negdje posjećam šljivu, jabuku, krušku, šta muram. Nije možda kupiti. Tako da. A pogotovo sad kad je zima, ono bila jaka baš i imala bili sam ja su drva, minusi. Ja spavim drva sebi.
da ne znam ti šta ja prvo to zbavim. Pripremiš ranije. I ja ranije, odmah čim maj i tako, eto. Pa ti si pravo vrijedna, već u maju ti obezvediš ja sve za zim. Drva, nek imam ja drva i brašna, ono ostalo šta budne. Tako i treba. A evo, reće malo prije, Zekira, vitre, jel tako dobivaš, jel sad i u Ramazanu? Ja sad u Ramazanu. Odakle ti sve donose? Ko donose? Sve mi, evo sad jutro mi Kena nišao do nje, dol, žena čekala. Sva otkle mi donose. I Amidže mi moje iz sela od godinu. Odakle im se. A odakle si rodila? Iz Vrsilja. Aha. Pujske gore. Ozgur sam ja rodila. Od ozgo došla ovdje, jel tako? Udala se. Šta će, takva sudbina. Kako je bilo tamo u Vrsenima? Kako je bilo odrastat onako? Kako je bilo djetinjstvo? A joj, u teretu. Starija bila pa u teretu. Najstarija. Mm-hmm. Cijela kuća na tebi. Cijela kuća na meni. Ko babo nije imao penzije, rodio zemlji. I samo mi sestre rodile. I nas ima se stara šest. Maša. I braća dva. A jedna mi umrla. Mm-hmm. Ima već godina. Jel dolazi sestre, braća? Dođu oni meni sve. Pri Ramazan dolazile mi sve. Nije mi oca ni matere, pomrlo sve. I tako je, bar ko što kaže, za vrijeme Ramazana nekako ljudi... Pa ja eto, to pomognu i čuvam, godinu valja razvući. Ono, samo osnovno što moram uzeti nekad nešto i tako. I Amela me pomogni, ona mlijekom stvarno. Fine su mi oba tvoje. Jutro sa mene zove, se naspavalo, sam rekao, uvijek naspavalo. Kad god ustanem, jel? Jo, kad god ustanem, ja sam naspavana. I tako mi jutro zafrkava me. Eto, oni su nam preporučili, kažu, da dođemo kod Zekire i da snimimo. Da vidimo kako se bori jedna žena ovdje u Zenici. Svakako. Eno, posijala sam krompir, sad valja dalje. Posijat. Koliko od prilike posiješ ovdje? Po ovo ispod kuće sve. Mm-hmm. Posijem, imam ovdje malo ispred kuće. Tako, mora biti meni djece. Tako. Hoćeš nam pokazat malo vrt? Da idemo malo prošetati vrt. Eto, dok ćemo pokazat. Usput, Zekira, da ti kažem ovako, da je naš prijatelj Javuz odlučio za vrijeme mjeseca Ramazana da obraduje naše sagovornike, pa je pripremio jedan mali poklon paket. Evo, kolega će to iznijet kad završimo priču, pošto je meni potežak, pa eto. Ne moraš ti polje. Tu je, uglavnom u autu je. A nije daleko. Eto, da te ako Bog da obrade, da ti bude makar lakše ovako za vrijeme Ramazana. Da budete zdravi, živi, da budemo svi ako Bog da. Amin ako Bog da. I ti, s nama i te. Što je najbitnije, jel da? Jes, samo zdravlje, a ono će sve biti. Tu su patkice, Zekira. Evo sad to ne ide, eto malju uče. I ona je na vrsta mački, patki. Hajde, zavajte, hajde. Hajde, hajde. Pita me su, neće ništa, jel da? Ne, neće one tebe, popni se gore. Nek mogu izići. Hajde, rekao da se ne plaši. Ali nema, uplašile su se, Haman. Sad će one izići. Hajde, hajde. Evo, pomalo. Hajde, hajde ti hit. Hajde sad. Ej, budalo. Vrtava. Kasnije ću ja tako. To malo, je li tako, patkica? Tri? Pa odnijela mi lisca dvi. Aha. Imala sam pet. Vidiš što je se ona izvalio. Mačak. Mačak, gara. A znači lisca ti odnijela? Odnijela mi dvi patke, ona lijepe. Ja viđa tri, a ono četiri. Jedna pa mi ja je promak. Pa tak jedan. Jel ih prodaješ ti onako ili kako? Ja, sa ja. Patkama? Ja. Pa ja prodam. Eto da imam, mogla sam ti školiku, ali nijem sam troje. Nećeš, Boga mi, nego gdje ideš, prodaješ, jel ti to na pijaci? Ma neću, ovdje dojdu mi, znači, kak i ne idem ja na pijacu. Znaju te ovdje. Ma znaju me, sam, nazove i...
Neće ona nikud, vidiš. Neće dalje odvorišta. Neće dalje. Evo duše, sad ima dolje voda potok. Aha. A čula sam ja neku vodu, ali hajde reko kontam da nije stao u kući nešto. Da. Eto ti moje njive. Malo vrte, ali tako tamo zatim? Dosta. Šta posiješ sebi ovdje sve? Mrkvu, peršun, graha. Eto mi je bijeli luk. Yeah. Svašta posijem, svega pomalo i tako. Ono osnovno, jel tako, salate, malo što treba? Salate, malo, cvekli. Svašta pomalo i tako. Koji su godine, Zekira? Ja sam 55, imam 60. Ja? Pa ne bi se baš rekla. Ne djeluješ mi kada, ne djeluješ mi kada imaš toliko. Imam, Boga ne. 55 sam. Ja. Mašala, opet dobre su godine. No, fino. Ali eto, dobro. I toliko godina, draga Zekira, ti se već mučiš 30 i nešto. Ti šta sve sama. Šta ću? Koliko imaš koza? Imam 5 stari i 6 mali. Aha, mašala, to prinova, jel? Mali, ja novi. Kako da nabaviš koze? Kako se to odlučila? Ja sam sebi sve otpitala. Aha. Ja moje sve koze moje. Iće je onaj devišoš kozu i ovče. Neću ja to ništa rekao. Ja imam svoje koze, znam kako se koze. Znam sve. Sam teško se penjamo, ja ne mogu. Ja. Pa godine su Zekira, Boga mi, aj. Prešla je tereta preko tebe, jel de? Jes, Boga, bila ovo teret kod oca. A, duše! Čuju one već. Voj! Ma šta je? Samo da nam ne pobjegnu. Tu je da ne izajdu. Ne, ne. Ne, ne. Moš tamo. Hajde tam. Hajde. Ne, ne. Ja vi vam. Vidi mi bala šta su mi ružni. Evo je. Mašala, mašala. Pa nemoj gazi, brat, cestu. A ima i tu jedno. Ja vidim s materom. Malo su masala moje, masala. Hajde ustani. Ljanguza. Hajde. Hoće. Malinu. Sam je to muško, ovo sve ženski. Pa i bolje, jel de? Još to je bolje, ostavit ću ovo sve. Evo imam ovog muškoga, trebam ga prodat. Koliko se uspije dobiti ovako za njega, za cijena ta neka? Za... Pa ja sam oni prodala 150. Ovo ne dam ispod 200. On je lanski jarac. A vidi ga, Maša. Jes mu je. Glavni je ovdje. Jes, on glavni. I to vam ja. Hodiš. A jel prodaješ ovo mlijeko kozije, jel imaš toga? Joj, traži već do sad mlijeko. Već do sad traži. Ne mogu reko dok jara ne odrani. Džaba je. Pa ja znam, obično ono kad se ojare, da tad najviše ima mlijeka, pa reko. Pošto reče, reko da ti je lisica patke odnijela. Dvije odla mi patke. Pa ja reko, da li smiješ puštati ovako ove male jače? Smijem, oni čuvaju. Aha. Ne, smijem same. Ja. Oni čuvaju sa koze i jara i sve. A još hladno, pa ne smije. Ja, jes pa hladno ovdje kod vas. Pa ja svježe. Ne smijem još hladno. I tako, eto. Ali eto, hvala Bogu, ima prinove. Eto, tvoje su sve kozice moje tu, sve pa nekako. Znam kako se koze, same se koze, ne treba im pomoć ničije. Hvala Bogu. Same mi se koze. I uhar, jel da makar nešto prodat mlijeka? Još to je mlijeko je skupo, 5 maraka je litar. Jel uspiješ to u toku godine? Što ja prodao? Mlijeko. Čim one odbiju, ja rado ma mlijeko mogu, mus koze. Neka znam i usirti svašta. Nije. I tako je to. Dok se na, odhrani odmah ću ja musta. Ali sad ne mogu još mali.
I ti se, Zekira, nekako evo i snalaziš, nađeš sebi Ja se nadim i za hrane i i sve. sve. Iako si u godinama sve, ali opet se radi. Opet se borim sa svojom djecom, sa svojim hajvanom. Ja, živiš nekako i od vitri, evo i pa cijele ja. Godine to sebi razlačiš. Razlačim sebi što mi treba kup, što je osnovno i tako. Je bilo lakše onako kad je čovjek bio tu? Ja, kad je... to je. Pa nišao je na pijac prodavo, ja posijem mrkve. I opet to bilo i pemzice i tako. I prometala sam se. A sad sama moram se boriti. Ali eto, šta ću, nije bio draži i Bogu šta ću. Ne mre drugčije biti. Džaba. A kako evo za djecu ti reče, pošto su ovaj... Onako imaju tih nekih malo i poteškoća i svašta nešto. Ti se isto lijepo. Nema veze. Samo da ja ne padnem, to je. Rekao da ti Zekira pomognem, kontam obje ćemo upast. Onda ćemo opet trenuti. I šta onda? Kako za djecu, rekao, evo, s obzirom da ne rade, ne mogu onaj, zaposlit se. Zato radim i pomognu. Ja. Ovako na njivi. Ma ja, na njivi. Uštiljati. Ako šta treba pomoć, pomognu. Ja. Jel imaš brigu šta nakon, evo, ne daj Bože, tvoje smrti, šta će s njima biti? A ja šta već imam brigu, moja ti. Gdje će ostat ni na nebu, ni na zemlji. Ja. Šta će? To će mi biti briga i kad umre. Ja. Znači, nek se bore onda. Naravno, stvar da će mi biti briga. Ja. Ne smijem ni razmišljati o to. Ja, čovjek se nekako tješi, hajde tješi iz dana se, u hajde, dan. Nije. Ja, sve dan po dan neće, hajde. A Boga mi na umi nekad budne. Ali, nek se snalaze ko i ja ovo. Niko ne pita Zekira kako Niko je tebi. Niko kako ti, ja. Imam ta djeca ješta, ali hvala Bogu imaju. Elhamdulillah, hvala Bogu. Nisu ni bez čega, dok sam ja. Ja, dok si ti živa, ti ćeš... Neće se patiti. Ako Bog da ih ne zaborave, evo, ni... Ja, imam sestru, valjda će se brinuti, on ima jednu mlađu. Pa valjda će se brinuti. Ja. A kako je stanje sa kućom? Znam da je kuća starija, svekar je pravio. Ima svašta fali, ali ne mere džaba. Fali sve, ali pomalo je to. Prozor sam dol sve podrumo prijemala svoju ruku. Kad sam imala krav. Ja ne mogu stepence, ja sve podrumo prijemala. Tako da imam sad. Za sad. Kad mognem dalje čopi. Nastaviti. Kako ti sad, evo sad imaš krave, više imaš koze, jel se isplati onako, jel se može ba nešto ostati viška, je tajem da kažem. Ma može, ja rad prodam i... Može. To sabrem od vitre ta sklonču, pa ću... Ja. Nešto prirediti, nešto. I tako, draga Zekira, ti sama sebi prepuštena. Sama. Znači, nije od kog ništa da ne... Nije od kog ništa. Nije od kog ništa. Sve ja sama sa svojom djecom, borim se. A kuća baš joj treba obnova? Ma treba obnova, trebam prozor, ali... Puše, vjerujem, zimi. Ma ne puše zimi, u mene gore, ja naložim i gore, ne puše ono. Ja ložim čumur gore. A ne puše, nije zima. Ovaj zima bila sirotinska. I bolje, jel da? Jeste. Da ostane drva malo. Je, dobro si čumura. Da što više ostane. Jete, dobro je. Mora se izdržati. Da je lakše za sljedeću zimu. Jes, jes, dobro se. Ti reče, ovaj, ti dovoziš tebi, donosiš pa ja, iz šume odakle već. Eno, posjekla dole oraha dva imala i posjekla. I deca mi zvuku, ja sebi iscijepa. Ja što sebi loš napolj ovdje kad budem ljeti. Ja. Proberem debela, ostam za zimu, ovo loš tanka. Jes da si navikla onako od malih nogu raditi, ali nisi baš mislila da ćeš i u ovim godinama, jel? Nisam znala da ću kosi, da ću cijepa, da ću sve. Nisam to očekivala, jel? Nisam to očekivala. Dobre, sve kad sve se uči, treba će ti, tačno treba sve.
A bila si, evo, koliko sam mogla primijetiti, bliska sa svekrom, jeli, sve ste zajedno radili na Mene je njivi sve. svekar bio fin. Uf, ono više majka ne rađa, on je bio za mene. Kakvi. A svekro već, haj svekre svaki tak. One su za sve krive, ali... Je, za sve krive. Kaže, svekro, a sve krive. U većini slučajeva. Je, dobro si. Je, zbog. Ali eto, hoću posla svekro, vidit ću. Ja ću biti fina. Nije će biti zločast. Samo da se nađe, jel da kakva Sam snaha da kakva pazi fina na snaha da pazi i mene, moje dijete, i mene i tako. A ne, bit će lijepo. Neće je ništa zapškavati. Ima li kakva na vidiku, što bi rekla? A hodaju, kud hodaju, ne znam. Hoće li rekao biti uskoro kakvog veselja? Hoće. Ja što tebi odmah javim. Eto, tamo da dođemo, da zabilježimo. Eto, odmah ću ja tebe zvat. Dojdi da proslavimo. Ako Bog da, eto, planirat ćemo. Zekira, ja se nadam da će biti onako i dobrih ljudi, da će pomoći ti u ovoj tvojoj životnoj borbi. Jer si osoba koja se nije predala, koja ne leži i ne čeka da mu se donese pomoć. Ne ležim, ja ne čekam ja da mi ko donese, da mi ko dadne, ja se borim, posijem sebi, ja se ne čekam ni od koga. Ja se posijem, ja ću i ovdje sve posijet. Eto mi tu i gore i bizle. Ja sebi, ja nemam se uzdat, moraš rad, džabar. Da se ne znam ti gdje. I eto, ako se ko nađe, bit ćemo. Dobro jeste. Ma ja, koji ne nađe fola opet. I evo sad, pošto je Ramazan, da spomenemo da ti primaš vitrete, jel tako? Ja. Da ti dođu ovdje na ovu adresu, sve Krč, dođu, Zenica. Sve on meni dođu da vuku ovdje. Jesu ovdje sve okolo Zenica ili? Ma i to, odakle skod dolazi. Aha. Bilo odakle. Donosi, hvala Bogu. Jer njima malo, ko što kaže, a tebi puno znači. Meni puno znači. Koliko je osoba, toliko oni donesu. Ja otklanjam, proučim i ne trošim dok ne proučim. Ne bi to trošila nikad. I rasporediš sebi za cijelu? Sebe ostavim mjesto da imam sebi gotovo. Da ti Allah da na fake i u ovom mjesecu i u narednim, ako Bog da. Amin, da bude svima da dane Allah, ne samo i meni, ne bila ja sama. Nek sve, svak živi, a i vi. Da kako može ovdje da svi dobro živimo? Da nikom uvijek ništa ne neko fali. Uvijek neko slabo, neko dobro. Ja. To je uvijek bilo. Uvijek neko dobro živi, neko ne živi. To je tako bilo po stari dan, uvijek. Ali eto, dobro je. Ti reče, postiš, jel de? Postim, ja. Jel postiš od malih nogu, onako navikla si ili? Od malih nogu. Sve posti. Koji ti ovo već Ramazan? Koliko sam se rodila. I do sam ko sve krve postila sve. I oni su svi postili. Bez obzira što postiš, opet možeš opet i ponjivi i sve. Sve rode. Krompir posijala, djeca mu štijela odmah posijala. I do itara sve sredila. Ta mama to pa ja posijala. Ta mama rekao, Andu. Boga mi si vrijedna svaka ti čast. Mura, džaba. Mura. Neće niko iz komšiluka, jel da duže? Neće, kaki, samo kada smije se uvid nije posijala. E, kaki iz komšiluka. Jel moraš da se ne smije niko. I eto ti me. Eto, ja se nadam da će ovaj paket od prijatelja Javuz kompanije, da će dobro doći, evo, da se pripreme iftari hvala za ovaj mjesec Ramazan. Hvala i hvala ti, evo, na sve. Ko je donio i tako sve. Hvala vam. Hvala tebi, Zekira, što si nas primila ovdje, što si nas dočekala u svom domu. Jesam. I da ako Bog da bude na fake od ove posjeti. Ako Bog da bude nešto, pa. Valjda će biti nešto. Ako Bog. Ako Bog da... Kaže, nadati se, pa. Pa ako bi, ako ne bi, hvala Bogu. Hvala ti puno. Hvala i vama.